nama glavni razlog za skupu vodu koju plaćaju Piroćanci je loše upravljanje javnim preduzećima vodovod i kanalizacija. Troškovi ovog preduzeća su preveliki, investicije su neprecizne, a donacije i sponzorstva u velikoj meri doprinose da ovo preduzeće sada ima i finansijske poteškoće. Nepotrebni troškovi potiču i zbog sudskih odluka, zbog nezakonitog i samovoljnog otpuštanja radnika javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, i sada kada postoje sudske odluke, svi troškovi i sve odštete idu na trošak ovog javnog preduzeća i građani Pirota te troškove moraju da plate kroz visoku cenu vode. Samo donacije vodovoda u 2019. godini su preko 3,5 miliona u odnosu na plan koji je donela Skupština grada Pirota i 3,5 miliona sredstava po nama su nenamenski potrošene i utrošene na donacije određenim sportskim društvima i udruženjima građana i taj novac je po nama nepotrebno potrošen i negativno utiče na poslovanje preduzeća. Po nama investicija takozvane fabrike vode je plaćena po rečima direktora i gradonačelnika oko 1,5 miliona eura. Međutim, ovo postrojenje je predimenzionisano po nama i njegov kapacitet je za eliminisanje mutnoće negde oko 18 do 20 takozvanih stručnih NTU jedinica. Ali zamućenje sa krupačkog vrela može ići čak do 100 tih NTU jedinica, tako da ćemo doći u istu situaciju kod većih zamućenja da veći deo grada koji se snabdeva sa krupačkog vrela može da ostane bez vode. Mi smatramo da ova investicija nije dobra jer i sama fabrika je predimenzionisana i troši dvostruko više električne energije nego prethodna crpna stanica u Berilovcu. Ovo postrojenje je izgrađeno preko kredita KfW banke. KfW banka je sama po sebi dala zahtev za povećanje cene vode, jer bi onda u tom slučaju pristali da finansiraju kredit za izgradnju ovog postrojenja. Dakle, sam kredit je uslovljen visokom cenom vode i po nama to je jako neprecizna investicija koja utiče na visinu cene vode. Po nama investicije koje bi najpre trebalo uraditi u vodovodu i kanalizaciji jesu zamena azbestnih cevi, glavnih dovodnih cevi koje dovode vodu sa krupačkog vrela u Berilovac u pumpnu stanicu. Po nama svi znamo da je azbest jako kancerogen i to bi bio jedan od prioriteta koje je bilo neophodno uraditi u prethodnom periodu. Takođe, mi smatramo da je kaptiranje izvorišta Bezdan, izvorište Banjica ispod Sarlaha i na Ćeltašu jako bitno i kaptiranjem tih izvorišta, odnosno investicijom u tu zdravu pijeću vodu, smatramo da bi Pirot bio bezbedniji, pogotovo u periodu sušnih meseci, a izbjegla bi se mogućnost da se u vodovodu pojavi zamućenje koje potiče sa krupačkog vrela u periodu velikih padavina. I na kraju, kako javno preduzeće vodovodi i kanalizacije iz svojih sredstava ne može otplaćivati kredite, u budžetu grada za 2019. je bilo predviđeno negde oko 10 miliona dinara koje je grad dao kao subvenciju javnom preduzeću samo za otplatu kredita koje je iz KfW-a. Sve su ovo činjenice koje su neosporne i mi smatramo da je zaista do sada upravljanje ovim preduzećem bilo jako loše i da je neophodno da buduća gradska vlast promeni kompletan menadžment javnog preduzeća vodovod i kanalizacije i promeni način poslovanja.